Govorimo o sajmu knjiga. Na 66. međunarodnom sajmu knjiga nastupilo je 420 direktnih izlagača, od čega je 356 domaćih. Izdavači su bili zadovoljni sajmskom nedeljom. Ukupan broj učesnika je 867. Sajam knjiga održan je na više od 30.000 kvadratnih metara izložbenog prostora. Održano je 546 programa u organizaciji Beogradskog sajma knjiga. Ovo su samo statistički podaci. Ovogodišnji sajam knjiga je bio i prilika da i Palanačka biblioteka obogati svoj knjižni fond. Gošća jutarnjeg programa Irena Popović, direktorka biblioteke Milutin Srećković. Irena, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas naš. Evo, praznik knjige je završen, još jedan oktobar, pa evo, ja sam pročitala samo neke statističke podatke, ali čini mi se da je veći utisak biti na sajmu i videti ono što se pruža ove godine. Pa zaista je veliki užitak biti na sajmu. Mi smo se jako radovali i zaista smo uživali. Ponedeljak je, obirali smo ponedeljak kada je najmanja guža, u prepodnevnim časovima smo otišli na sajem i zaista proveli divan dan. To je prilika ne samo da se upoznamo sa novim naslovima, mi stalno pratimo i znamo šta je to novo što izlazi i koji su naslovi izašli baš neposredno pre početka sajma knjiga u Beogradu, već i da se sretnemo i sa izdavačima direktno i sa autorima i sa dragim prijateljima, na gostima koji su bili kod nas i kojim, gostima kojima se tek nadamo. E sad, ja sam rekla da je ovo prilika da se na neki način obogati knjižni fond biblioteke, koji je izuzetno bogat, pa šta možemo da očekujemo sa sajma knjiga? Pa neki naslovi su već pristigli, neke naslove smo i dobili zahvaljujući našim vernim zaista prijateljima i donatorima, koji sada ne bih da imenujem, možda će se naljutiti, koji zaista svake godine nama donesu poklone nam najnovije izdanja. I ja sa ovog puta od srca zahvaljujem još jednom. A isto tako očekujemo, da kažem, isporuku poručenih naslova koje smo videli i koje smo ispratili na sajmu, tako da pozivam sve naše sugrađane da i u narednim danima posete biblioteku i da vide šta je to novo što je pristiglo. To su različite izdavačke kuće, različiti žanrovi, pretpostavljam, je li tako, i pisci? Pa zaista su interesovanja čitalaca velika, počeši od najmlađih i onih interaktivnih izdanja koja deca najnižeg uzrasta mogu sama da koriste, da ne kažem da čitaju, jel tako, da se upoznaju sa knjigom, da se igraju i na taj način uče, pa do školaraca kojima je najpotrebnija lektira i pratimo te izmene u programu, školskom programu i izmene u lektirnim izdanjima, pa do i neke lake beletristike, popularne psihologije, naučne fantastike, zaista koja, istorijskih romana koji su i dalje popularni, da tako kažem, i o kojima naši domaći autori zaista lepo pišu i naši čitaoci to vole da čitaju. Ja se nadam da će Palančani doći u biblioteku da vide i nove naslove, a kada sam pomenula bogat knjižni fond, koliko imate naslova sada? Verujem da se to ažurira stalno, da uvek pristižu novi naslovi. Da li ono što vi nabavljate, da li je tu onaj, da kažem, kao poklon knjiga koje vi dobijate, a dobijate od Palančana? Pa zaista dobijamo i od naših sugrađana, dobijamo i od matične biblioteke Narodne biblioteke Smederevo, kao i od Narodne biblioteke Srbije, tako da je svaki priliv, da tako nazovemo, svake knjige u biblioteku dobrodošao. I taj fond se stalno menja, pa eto, vratila bi se čak i na onaj moment kada smo imali razmenu knjiga i udžbenika.
nekim našim korisnicima je to bilo čudno, pa su bili komentari u smislu nikada nisam čuo da biblioteka poklanja knjige ili da otpisuje. To je jedan prirodan i normalan proces što se tiče bibliotečke informacione delatnosti, da i one naslove koji su dotrajali fizički, mi moramo prosto da kažem da izbacimo, da uklonimo iz našeg fonda, da nadomestimo novim izdanjima, a ima i onih koji su zastareli u smislu i da kažemo i naučno nekom interesovanje više ne postoji za mnoge tako mnoge naslove, tako da i po zakonu opet o bibliotečkoj informacionoj delatnosti, ako se jedna knjiga ne uzme u ruki, ne pročita jedan određeni vremenski period, ona prosto mora da napravi mesta nekoj drugoj novoj. Tako da je to proces koji stalno se menja, broj prosto izlazi iz biblioteke i mi u tom slučaju za naslove za koje nema interesovanja u biblioteci, mi te naslove ponudimo nekome koga to možda zanima, neko ko bi voleo da ima i ta neka stara izdanja ili neke voli da čiti, da se bavi temama kojima se većina naših čitalaca ne bavi. Evo, kreće nam i taj neki jesenjo-zimski period kada ćemo možda malo više čitati, malo ćemo više biti u svojim domovima, pa eto i tih novih naslova, ali nekako i za vas kreće još aktivnosti. Novembar je bogat sadržajima. Pa tako je, mi se radujemo već sledeće nedelje, očekujemo jednog divnog pisca, zaista mi ga obožavamo, ja verujem da ga i naši sugrađeni čitaoci vole, odnosno zaista ga čitaju, to je Dejan Stojiljković u pitanju, njegov gost, odnosno sa njim dolazi i jedan reditelj i producent, Mića Miljković, oni će govoriti o Dejanu kao piscu i kao autoru. Mnogi ne znaju da je Dejan i scenarista, i to jako dobar scenarista, pa je mnoge filmove i serije koje mi zaista pratimo i od srca gledamo, on upravo pisao tekst za ovaj iste, tako da eto, bit će konkretno još najave tačno vreme. Ovo događaj, ali bit će još dešavanja. Za nama je, možemo slobodno kažem, pošto je posljednji dan oktobra i mesec knjige, ali i mesec kada se dosta pažnje posvećuje najmlađima, dečja nedelja, ali vi, čini mi se, imate stalno posete mališana kod vas. Da li su to predškolci, da li su to osnovci, pa kakvi su utisci njihovi, šta ih interesuje kad dođe? Evo, juče ste mi rekli, imali ste posetu mališana. Jeste, juče su bili predškolci vrtića, predškolske ustanove Naša radost, grupa Balončići, i nije prvi put da nam oni dolaze. Mi zaista volimo sa njima da se družimo, uopšte sa svom decom i svim grupama koje mogu da dođu kod nas u toku dana, i sa njima pravimo svaki put neku novu radionicu, neke nove zajedničke aktivnosti. Učestvujemo i mi zajedno sa njima u onome što odaberemo kao temu za tog dana i naslove koje za tu priliku odaberemo, pa ih zajedno čitamo, obrađujemo, dopisujemo, crtamo, bojimo i tako. Dakle, družite se sa najmlađima, ali tu su i oni stariji koji žele ponešto da nauče kada su u pitanju nove tehnologije, i ima ih, jel tako? Kada su stariji u pitanju, eto, prilike da još jednom se zahvalim Palanačkoj gimnaziji i gimnazijalcima koji su u sklopu svog projekta uključili nas, eto, mi smo im zahvalni na učešću i na izložbi naših naslova koje su oni priredili u svojoj školi. Irena, moram da pitam, evo, leto je za nama, Palanačko kulturno leto, bilo je dosta događaja, bilo je dosta i dešavanja na Trgu kulture i bilo je književnih večeri dešavanja. Kakvi su utisci onih koji dolaze u naš grad i nakon sprovedenih aktivnosti, da li se čujete sa njima, šta kažu, da li žele ponovo da se vrate? Pa upravo to, zaista su svi prijatno iznenađeni prvo samim ambijentom, odnosno prostorom
ispred biblioteki i samom bibliotekom. Naša biblioteka je stara i odiše tom nekom lepotom i toplinom. I zaista su svi odavde poneli zaista divne utiske i svi su radi da dođu ponovo i da sa zajedno opet nešto sa našim posetiocima nešto novo napravimo, kako za decu, tako i za odrasle.